Pozdrav prijatelji! Maj 2023. godine je vrlo zanimljiv, posebno zbog tranzita Jupitera, te donosi novi pogled na svetsku situaciju. I u životima pojedinaca ovaj tranzit Jupitera kroz znak bika nagoveštava promene i ekspanziju minimalno u jednoj oblasti života. U ovom videu ćemo govoriti uglavnom o Jupiteru i objasnit ću značenje eklipse u Škorpiji koja se odigrava 5. maja i to sa stanovišta astropsihološkog. Ako pogledamo lunarnu aktivnost, vidimo da je pun mesec 5. maja u Škorpiji, što je u stvari to pomračenje meseca koje nas čeka. Znači imamo sada još jedno pomračenje meseca, pa je onda pauza do oktobra meseca, kada će ponovo biti pomračenje sunca i pomračenje meseca. A mladi mesec je u biku i to 19. maja. Od važnijih tranzita spomenimo da je sunce do 21. u biku, Merkur je celog meseca u biku, od 15. je direktni, Venera je do 7. u blizancima, posle je u raku, Mars je do 20. u raku, posle je u lavu, Jupiter je do 16. u ovnu, posle je u biku i sve velike planete su direktne isto kao i u aprilu. Znači ima puno događaja. Čim su planete direktne, posebno velike planete, možemo da očekujemo značajni pomak u svetskim događajima, kao što je inače to u stvari vreme da i u sopstvenim životima postepeno tako donosimo nove odluke, zavisno naravno od nekih drugih tranzita. Jupiter je u biku od 17. maja 2023. godine do 25. maja 2024. godine, što je fantastičan period za sve ljude koji imaju planete u biku. Svako naravno čeka kada će Jupiter biti u njegovom znaku, zato što je to planeta sreće, uspeha, ekspanzije, priznanja, dalje molim vas, učenja, darme, najvećih spoznaja i tako dalje, pa sad svako od tog Jupitera tako nešto očekuje, u skladu sa svojim potrebama, naravno. Inače i druge planete su u biku, Uran je u biku već duže, Rahu je u biku, to je severni mesečev čvor, i evo sada im se pridružuje Jupiter, naravno u maju je i sunce u biku, vidjet ćemo, bit će i mladi mesec u ovom znaku, znači mnogo toga se dešava u ovom zemljanom znaku. Zemljani znak bika simboliše lična posjedovanja, ličnu zaradu, odnosno novac, lične vrednosti, nekretnine, resurse naše planete uopšte predstavlja, biološki život na ovoj planeti predstavlja. Dakle, ovaj bik predstavlja samu zemlju, pa i sve što je vezano za zemlju, znači vodu, vazduh i uopšte, ako hoćete, prirodu. To je inače ženski znak koji je pasivni i receptivni, vrlo osetljiv na estetiku, prijemčiv za čulna zadovoljstva, a uopšte bik označava i silu magnetizma, znači elektricitet, magnetizam, jel tako je sad? Ako je ovan elektricitet, onda je bik magnetizam i tako to se sad menja, naravno vezano i za druge znakove koji su par. Još od 2018. godine mi pričamo u raznim videima da je Uran u biku i svakako vam preporučujem da pogledate ta videa, ima ih nekoliko na tu temu. Vrlo su značajni jer to je jedan od nekoliko tih najznačajnijih tranzita koje sad proživljamo kao čovečanstvo, što je zaista vrlo posebno. Nažalost, Uran u biku više razara nego što podržava sve ono što sam bik predstavlja, a što smo inače malo čas i nabrojali, je li tako? Jupiter je planeta sreće, rekao smo, uspeha i on uvek donosi neku širu perspektivu, budi intuiciju, donosi veru i sve mu daje smisao. Međutim, iako je Jupiter u svakom znaku koristan, on se ipak u biku ne osjeća sasvim dobro. Svakako može biti koristan u tom smislu da može ljudima da otkloni strah od gladi i nemaštine ili strah od nekih materijalnih problema, može ljudima da pomogne da na mudar način koriste svoja znanja i svoje resurse koji su u njima
Ali čak i to sve zavisi od tranzita koji će pratiti ovaj Jupiter. Sad, nažalost, ono što moram da kažem, u principu Jupiter u biku, to znači što smo nabrojali, međutim, ukoliko postoji strah od nemaštine i od bede, i ako to drugi tranziti podrže, onda Jupiter to može i da poveća, jer Jupiter je planeta ekspanzije, pa nekad poveća i strahove ili ono što je negativno, znate, ali naravno nikada ne na dugo vreme, uvek sa nekim smislom da čovek spozna u stvari u čemu je problem, zašto, na primer, ne živi u bogatstvu ili zašto ne ume da koristi svoje talente i svoje sposobnosti i sve što ima. Jupiter mu pomogne često da to vidi, pa se onda to i promeni na bolje. Veoma često je to tako. Inače, Jupiter je u biku u znaku u kome vlada Venera. A Venera je nešto sasvim suprotno od Jupitera. Čak Venera i Jupiter predstavljaju dva suprotna principa. Znači, gledajte, Jupiterov vladar će biti Venera, a Venera je obrnuti princip od Jupitera. Znači, imamo mali problem, je tako? Ovde, ali, ok, sve može da se razreši, uvek samo zavisi kako tu energiju koristimo. Znači, šta Venera predstavlja? Venera predstavlja čulna zadovoljstva i uopšte naše želje. Dok Jupiter predstavlja vizije i istinita duhovna i filozofska znanja. Gledajte, želje i vizije uopšte nisu isto. Znači, Venera su želje, Jupiter su vizije. Želje su nešto što čovek želi, strašno želi da ima, tako kao neki unutrašnji nagon skoro da ima, da nešto mora da postigne. Dok Jupiter znači viziju, što znači to je neki kao nagled u budućnost, neka spoznaja koja je vezana za budućnost i koja je verovatna i moguća, posebno ako čovek ima istrpljenja da sačeka da se te vizije realizuju. Znači, to što nije isto. U natalnom horoskopu Jupiter u biku daje čoveka koji se koncentriše sam na sebe, znači ako neko ima Jupiter u svom natalnom horoskopu, vrlo često naglašava sopstvene vrednosti, nekada su one vrlo tradicionalne, pa je možda suviše dugo zadržava neki pogled na život koji su drugi prevazišli, to se često dešava. Ali Jupiter u biku može da donese čoveku i izuzetne talente, posebno za pevanje, jer bik predstavlja ovaj deo tela, je tako, usta i grlo. Dalje daje sposobnost čoveka da bude govornik, znači bik je povezan sa govorništvom kao veštinom. Dalje predstavlja Jupiter u biku, da će čovek imati neke posebne, sklon ka nekim posebnim umetnostima. Najčešće ovi ljudi su vrlo dobri kuvari, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, ako neko ima u natalnoj karti Jupitera u biku, to može i da ga vodi ka tome da intenzivno želi da stiče neko svoje lično bogatstvo, koje često i zadržava za sebe, znate, i nema meru nekada u tome. Sad vidite, pošto Jupiter zaista predstavlja u biku, predstavlja lično bogatstvo, uopšte nije loše da se sada u ovom periodu od nekih godinu dana, od proleća 2023. do proleća 2024. godine, da se i svako od nas pobrine za sebe sa ovim tranzitom, a to ne važi samo za ljude kao pojedince, to važi i za narode i za države. Vrlo je vrlo bitno da svako zadrži svoje resurse za sebe, tako će najbolje pomoći i drugima, što ćemo još ovde objašnjavati. Međutim, moguće je da će ovaj tranzit na mundanom nivou, znači na svetskom nivou, dovesti do toga da se dese neke velike otimačine, odnosno da oni koji su bogati otimaju još više od drugih ljudi, zbog toga što ovaj aspekt ima, ova kombinacija Jupitera i bika ima i određenu dozu sebičnosti. Ako, kažem, uvek zavisi da li to podržavaju i drugi tranziti. Što se tiče običnih ljudi, sa ovim tranzitom treba da znaju da nisu napušteni, niti su siromašni, pazite, Jupiter u biku podsjeća da svako ima nešto što mu omogućava da se održi u materijalnom svetu. Ako nema novca, za čim svako danas žudi skoro, onda svakako ima neke sposobnosti, ima talente, ima neka iskustva koje je u životu stekao, ima vreme koje mu je dao Bog,
i ima energiju koja je takođe od Boga i koja je takođe ograničena. Sad svako treba da se preračuna šta ima i da misli na to šta ima i kako to može da upotrebi, a ne da misli na to da možda nema dovoljno novca u džepu. Nije novac jedini resurs. Inače, to je veoma bitno da se zna zato što će ova kriza ekonomska koja se sada najavljuje ovde, koja je počela i koja može da doživi svoj boom 2023. i 2024. godine, znači ta kriza će tražiti od svakoga da se na neki način snađe, znate. Sad naravno, nekim ljudima je uvek dobro, ali ovo je sada neki vrhunac te krize i sad da vidimo kako ćemo kroz to da prođemo. I eto, da se potrudimo svi da se pobrinemo za sebe maksimalno koliko možemo. Poslednji put su se Uran i Jupiter nalazili zajedno u znaku bika od 1940. do maja 1941. godine. Pazite, molim vas. To su bile godine strašnog rata i velikih razaranja, zato što je Jupiter pojačao Urana koji je prilično razoran u biku. Naravno, Uran u biku može imati i neke dobre efekte, ali tih je zaista malo. Najčešće su ovi periodi vrlo kritični kada je Uran u biku. Znači, sada Jupiter to može i da poveća. Krizu koju Uran stvara. Drugi svetski rat je bio tesno povezan sa velikom ekonomskom krizom koja mu je prethodila i sa pohlepom zapadnih struktura za bogatstvima Rusije. I sada se dešava nešto slično. Radi se i dalje na uništenju Slovena i drugih bliskih naroda, na otimačini ruskih resursa i ne samo njihovih resursa, te smo i sada na granici razarajućeg rata, kao što svi znamo, mada ja naglašavam, mislim da će do toga neće doći, da će se to postepeno prevazići, iako neka kriza izgleda kulminira sada, 23. i 24. godine. Jupiter i Uran su pravili konjunkciju u biku, kažemo, maja 1941. godine i to u blizini zvezde Algol. A to će se ponoviti 2024. godine. Znači, to nije nešto što se ponavlja svaki čas. Znači, potencijalno vrlo eksplozivna energija dolazi i vi možda znate iz nekih mojih starijih videa, ja sam govorila već više godina, da je 2024. ključna. I to pre svega zato što je u stvari kulminacija ovog procesa ta konjunkcija Urana, ovoga Jupitera u biku na zvezdi Algol. I tako, što da kažemo, izazovi su pred nama, međutim sad kako ima potencijala da se to prevaziđe i sad kad bi čovek hteo to detaljno da studira, postoje 9. maja i 26. maja ove godine neki aspekti planeta koje donekle nagoveštavaju na koji način se može prevazići ova kriza, iako mi svi imamo, evo sada doživljavamo slom dosadašnjeg ekonomskog sistema. Što kažem, kad bismo te dane studirali nešto bismo naučili, ali to bi tražilo detaljnu analizu horoskopa na te dane i to sve ovde ne radim, ali kažem, moguće je da se ova kriza prevaziđe, iako mora da se oseti u momentu u kome ona dostiže svoj vrhunac. Dok je Jupiter u biku, njegov vladar je Venera. Venera će ove godine imati dug tranzit kroz znak Lava, a to od početka juna do 9. oktobra. Ali šta je zanimljivo? Ona će u ovom znaku biti retrogradna. U retrogradnom periodu od 23. jula do 4. septembra će verovatno doći do pada vrednosti novca i svih posedovanja onih koji sebe smatraju elitom. To je zato što je Venera u lavu. Moguće da će u tom periodu i brojni pojedinci osetiti isti trend, zavisi sve od ličnog horoskopa, ali to je veoma sada značajan jedan moment koji nam dolazi, pa ćemo videti šta će se u stvari dogoditi, nije daleko. Moguće je u vreme kada bude retrogradna Venera, koja je vladar ne samo Jupitera, nego i Urana u biku, je li tako? Moguće su svrgavanja vladara, kao i povratak na neke stare vrednosti, retrogradna, znači povratak unazad. Od tada pa nadalje povratak starim vrednostima, možda i u politici, znate, konzervativne partije da dobijaju nekog značaja, ali mislim, to je već sve prevaziđeno, sve te stranke i sve ostalo.
A evo vidite šta se dešava sada u Francuskoj, radi se praktično na nasilnom svrgavanju vladara i vlade i moguće je da će se to proširiti i na druge zemlje Evropske unije, posebno u vreme retrogradne Venere. Nemam ništa protiv svrgavanja vladara i protesta naroda, posebno u ovim našim okolnostima, ali je izvesno da su ovi protesti u Francuskoj veštački napravljeni i sad mi ne znamo sa kojim ciljem, jer tako to nije spontano okupljanje naroda koji hoće da uradi nešto za sebe. No, vidjet ćemo. O retrogradnoj Veneri u lavu sam govorila posebno za svaki znak zodijaka u video lekcijama koje su na mom sajtu. To su, kao što mnogi popularno kažu, horoskopi za 2023. godinu. I u tim video lekcijama sam govorila i o tome kako će na svakoga od nas uticati i Jupiter dok je u biku. Znači, to je za svaki astrološki znak i to se nalazi na mom sajtu, zato o tome ovde ne govorim posebno. Ako vas zanima vaš znak, pogledajte, molim vas, te video lekcije. Inače, Jupiter u biku u ideološkom smislu donosi konzervativne ideje. Znači, neki povratak starim vrednostima je neminovan. Izvesni konzervativizam i u ekonomiji je ključni za spas, tako se ovde pokazuje, te time pretpostavljam da će biti jasno do proleća 2024. godine ili malo posle toga, da li će biti digitalnog novca, zlatne podloge ili će biti nešto sasvim drugo ili kombinacije jednog i drugog. Naravno da ovo mnogo više liči na taj povratak na zlatnu podlogu, što bi bio taj konzervativni pristup ekonomiji. Izgleda da će na istoku biti zavedena ipak neka i digitalna valuta za plaćanje između država, koja će zameniti petrodolar, međutim, povratak i na nacionalne valute je takođe isto u toku, a sasvim izvesno i to da za nas pojedince, nije dobro da nam uvodi bilo ko digitalni novac, zato je još rano, vidjet ćemo u kojoj fazi će to kasnije biti dobro, a doći će i do toga. Svakako je naravno moguće da će u raznim delovima sveta biti različitih rešenja. Znamo da Pluton prelazi preko Plutona u horoskopu Amerike i da taj tranzit predstavlja kraj moći Amerike koji je povezan sa zastrašivanjem pomoću novca, tako, velikog novca kojim su raspolagali i uopšte materijalnim nekim zlatom ili tim nekim bogatstvom koje je materijalne prirode. Sada, euro kao sestra dolara je sigurno u problemu, to i vidimo, o tome smo i pričali u mnogim prethodnim videima, samo je sad sve mnogo naglašenije zbog ovih tranzita koji su u znaku bika. Naravno da nisu slučajno uvukli Hrvatsku u euro 2023. godine, jer njima je sada potrebno da isisavaju što veću oblast, je li tako, koje, u svetu, koja je pod njihovom direktnom kontrolom, jer im sada izmiče i Azija i Afrika. Ja se nadam da će Česi imati dovoljno snage da zadrže češku krunu, jer u Česi imaju krunu, nemaju euro, jer to, pretpostavljam, ipak ostavlja kakav takav prostor za neku mahinaciju, za nekakvu samostalnost, iako naravno ni Češka, niti bilo koja druga zemlja Evrope nije samostalna, niti je suverena, a znamo da postoji pokret u Srbiji koji se izborio da Srbija bude suverena zemlja, s tim što to mnogi još uvek nisu prihvatili. Pomračenje meseca će se dogoditi 5. maja na 14. stepenu Škorpije. Svako pomračenje u Škorpiji je vrlo intenzivno, negativna osjećanja sa pomračenjima u Škorpiji bujaju, kao i potreba za moći, jer to je karakteristika Škorpije. Ovaj 14. stepen je po nekim tumačenjima stepen intriga. Svakako da će ih biti, sa intrigama živimo neprekidno, je tako? Posebno u nekoj oblasti politike. Naravno, moguće su i prevare svake vrste i to se sve dešava zato što neko gubi moć i ne može sa tim da se pomiri. To je tesno povezano sa tim tranzitom Plutona preko Plutona američke države. Međutim, ovo važi u životima pojedinaca, znate, i svi oni ljudi koji imaju planete oko 14. stepena Škorpije, lava, bika ili vodolije,
Svi ti ljudi, ili ascendenta koji recimo imaju oko ovog stepena, svi ti ljudi isto mogu da budu uvučeni u neke mahinacije, negativne energije se pojavljuju, da su predmetem nekih intriga ili da su se sami u to upetljali. Inače, ova eklipsa koja se javlja 5. maja je relativno mlada. Ona se javlja od 1608. godine, znate, ali to je za eklipse mlada eklipsa. U bližoj istoriji ova ista eklipsa se javljala 1915., 1933., 1951., 1969., 1987. i 2005. godine. Ako se samo malo vratimo unazad, onda treba posmatrati 2005. godinu. Probajte da se setite da li ste 2005. godine počinjali nešto novo, bili žrtva nekih intriga ili nekih prevara. I sada ćete svakako proživljavati kraj jedne etape, jedne 18-godišnje etape, u kome će se nešto pojasniti, znači vezano za doživljaje koji su povezani sa ovom eklipsom. Ću malo objasniti doživljaj, kad kažemo doživljaj, koje vrste doživljaji. Znači, to je to što želim da kažem ovde nešto o ovoj eklipsi sa stanovišta astrološke psihologije. Pa ćete videti, možda će imati to nekog smisla i za vas da vidite da li vam se nešto dešavalo, vezano znači sada za te energije, pre nekih 18 godina, pa sad ne biste želeli verovatno da dozvolite da vam se desi nešto slično. Dakle, šta je to sa stanovišta astrološke psihologije? Šta donosi ova eklipsa? Ona donosi potrebu za moć i kontrolom, a moć i kontrola su posledice nedostatka vere u Boga ili vere i poverenja uopšte. Ukoliko čovek ili kolektiv ne veruje u moć univerzuma i nije u stanju da se preda zakonima univerzuma, te zbog toga teži ka obsesivnoj kontroli, onda će sada u ovom periodu ta njegova osjećanja ili taj stav životni da dožive neki vrhunac. To važi i za kolektiv, znači i za ove zlikovce koji rade ova zla po svetu. Ljudi i grupacije koji su pod uticajem ove energije forsiraju događaje do kraja, jer samodestrukcija ili eventualno samodestrukcija im daje snagu. Znači, vidite, uništenje kao neka vrsta regeneracije, što nije uopšte ni glupo, znate, ali ako ima negativnu konotaciju, onda je to problem. U suštini ovde se radi o vrlo manipulativnoj energiji koja se može osloboditi davanjem slobode, i to sebi i drugima. Ukoliko čovek ili kolektiv podlegne ovoj energiji u negativnom smislu, to vodi ka tome da on počne da iskorišćava druge u trenucima kada su najslabiji, što naravno što nije isključeno da će nam se sad dešavati na mundanom nivou. Dakle, da neko koristi slabost koju mi imamo kao narod ili neki od nas koji imaju to. I naravno jasno vam je da bi onda to vodilo u tu neku ekonomsku krizu i depresiju o kojoj se sada toliko priča. Znači, neko je u problemu, ajde da ga i dalje, da ga iskoristimo još više da bude uništen potpuno. To je jedna verzija. Sada se postavlja pitanje da li ima načina da se ove energije prevaziđu na pozitivan način. Da, naravno da ima. Potrebno je da se svako od nas potrudi da pomogne i sebi i drugima na određeni način. Čak možemo reći da pomažući sebi, pomaže drugima i to tako što pokazuje da ima kontrolu nad sobom. Gledajte, ne kontrola nad drugima, nego kontrola nad sobom. Naša samokontrola je korisna i ne samo nama, nego i ljudima oko nas. Znate, to je sad pravi način korišćenja ovoga što mi imamo u dispoziciji. Setimo se one ideje koju imamo u našoj narodnoj tradiciji, a to je ideja čojstva i junaštva. Junaštvo možemo shvatiti kao sposobnost da odbranimo druge od nekoga, ali čojstvo znači braniti druge od sebe samoga. To mi je objasnio jedan istraživač u ovoj oblasti.
Dakle, iz samokontrole se rađa jedna posebna vrsta unutrašnje moći koju mi možemo, mi treba da cenimo da je imamo, tako i onda je i drugi cene na nama. Kada mi razvijemo sopstvenu samokontrolu, onda i drugi koji su u našoj blizini shvataju da i oni treba da razviju svoju samokontrolu i to u stvari može da vodi dalje ka nekom konstruktivnom rešavanju raznih životnih situacija. To bi bio način da se prevaziđe ova vrlo zahtevna energija koja se sada pojavljuje. U suštini ona je sa nama od 21. godine, ali sad sve intenzivnija 23. i 24. godine. Znači, ako hoćemo da skratimo, samokontrola, da nas ne bi kontrolisao neko drugi. Inače, 19. maja je mladi mesec u biku, kao što smo rekli. I svim bikovima sada počinje jedan novi šestomesečni ciklus, sa Jupiterom im počinje i novi 12-godišnji ciklus. Svim bikovima je takođe sada vrlo bitno da imaju i malo fleksibilnosti, malo više originalnosti zbog tog Urana koji je u njihovom znaku. Pošto Jupiter sve povećava, onda bikovi posebno prvog i drugog dekana mogu očekivati 2023. godine ekspanziju u određenom pravcu u kom zavisi od njih, od njihovog horoskopa, ali nije to loš ni period za investicije, niti za početak recimo nekih novih aktivnosti, možda i otvaranje firmi, samo naravno nekada je retrogradna Venera. U svakom slučaju, svi ljudi koji imaju planete u biku mogu da se spreme za jedan novi životni period i što budu imali više vizija, to je bolje za njih. Direktni Merkur od sredine meseca maja najavljuje da se polako normalizuju svakodnevne aktivnosti, mogu se planirati putovanja, mogu se dogovarati poslovi, može se više kupovati i to je najbolje od kraja maja i tokom juna. I to je sve za sada što sam htela da vam kažem u ovom videu. Te video lekcije koje sam ovde spomenula ćete naći na sajtu Simboličkog mišljenja. Tamo su horoskopi za svaki znak za 2023. godinu. Tamo se nalazi kao poslednji najnoviji moj proizvod tranzit Saturna kroz znak Riba od 2023. do 2026. godine, što je isto video lekcija za sve znakove zodijaka, pa to možete pogledati i uvek upozoravam ove tranzite bolje gledati od ascendenta. Znači bolje kupovati te horoskope za svoj ascendent nego za svoj solarni znak. U uslugama ćete videti da nudim novu uslugu, zove se promena koda, promena percepcije. To je jedna metoda koju sam razvila kroz neke druge tehnike koje sam koristila, a koja se bavi nesvesnim i pomaže nam da odstranimo stare programe. Sve linkove i kontakte koje sam spomenula naći ćete ispod ovog videa na YouTube-u. Naravno, kod mene možete da zakažete i lične konsultacije. Uzmite samo u obzir da se bavim astropsihologijom, duhovnom astrologijom, onda posle i feng shui i ovom promenom kodova, tako? Ali ne bavim se klasičnom astrologijom, znači ne mogu da tek tako nekom predviđam šta će mu se desiti, pošto u to mnogo ne verujem. Verujem da svako može da odlučuje na koji način će upotrebiti određene aspekte ili tranzite. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte, prijavite se na moj kanal, hvala puno unapred. Ja vam želim puno sreće i blagostanje.